Kicking, yes, I'm grooving. Pozdrav svima ljudi, došli u novu epizodu Game. I ljudi, danas ćemo da igramo... Ne znam ni ja. The Bridges. Ajmo mi u plavi timak, možemo. Koji smo? Ajde, daj mi plavi. Neću biti sa budalama. Ja sam žuti, čekaj, ne. Pa di sam ja, ne javim, ha? Sad ne znam koji sam. Ja sam... Crveni! Zar baš taj? O moj Bože. Pa di je to? Vidi ga. A šta će mi? Pa da mogu kupat. Pa di je taj? Govno jedno. Malo smrdljivo. A tu si, vidi ga. Di si bio? Šta će mi to pomoći? Mater ti spalim. Smrdljivu, prdljivu. Evo mi gore. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daj. Ljubavi, doći. Zašto nećeš doći? Jel moram se baš grati, a? Pida ti materina. Đubretovska. Baš. Joj, jel se može kopat? Mater ti spalim. Idemo mi ovo prokopat. Sad ćemo mi njega zatočiti. Babo jedna stara. Na 3 kata. Što je ovo, neki leteći pizeki? Čime ja trgam drvo? Ko da šupkom to kopam. Šta ti kopaš, a? Babu, a? Napravio je grob, nemoj kopati. To je samo moje. Čekaj, daj. Zakop, tako. Sad idem, di mogu napravit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tu! Nije mi trebao onaj radar. Da ga nađem. Našao sam ga sam. Vid koliko ih ima. Vidi ovo. Pizdeki. Evo nas ljudi, našao sam puno toga. Niste vidjeli. Ali moram sada sjeći drva. Ili ću da se ubijem. Cepaj to, cepaj. Cepaj. Stav, imat ću više. Ajde, sad. Pece.
Šta mogu napraviti 9? Tih govneta. Ima mač. Idem još potražiti ih par. Ajmo. Ima tu Boga, ima. Ima Boga i Boga. Još malo pa će biti gotovo ono. Ljudi, nismo pobjedili u The Bridgesu, nisam vam to pokazao, nismo pobjedili. Ali mi idemo nastaviti igrati Skywars 2. Imam tu 3D naočale, ne znam da ih stavim ili da ne. Da vidim kako će biti. Neću. Biću s ovom. Tu. Ne. Ne, čekaj. Čekaj. Tu. A šta je njima tu zabavno? Idem. Tu si moj piliću, piliću. Svi malo drugom česu, ništa. Baš ništa? Ništa. 7 days mini croissant. Najgori prijatelj kave. Se kaže. On je najbolji. Ej! Što ti mene gužiš, mali? Hoćeš batina? Batina, bre. Neću, još. Da sam bio tu u pobi. Dobro da sam razmišljao. Sad se stavi na sebe odmah, jel da? Što je okupao mi? Jesam ja čovječe normalan? Pa da, kad se traži naće se. Bar još jedan dijamant. Tako je. Vidite tu, još 2 dijamanta tamo da napravim curi mač. Ne mojoj, nego toj curci maloj. I uplaši me kokoš jebote. Čekaj. Da ti napravim bre mač. Vidi konja. Stani! Oj budal. Na! Taman za cijeli chestplate. Cijeli taj. Ništa više. On nije ništa kupio. Mogu i curi odmah napraviti. 1, 2, 3.
Ajmo onda iza cipele. A ko će nek traži? Rekne, mi stvarno imam dala mi cura. Taman za onaj mali chestplate. Pa kaže, pa Gangnam Style. Gdje se ona bridža? On se bridža vamo. I upala. Baš lijepo. Jesu upala, a? Tu je ona još. Kjure. Je li Kjure izašla? Nije, nema, znači. Mater ti spalim. Oj. Ništa. Ajmo mi u drugu par. Rekoh neću više. Znači ljudi, ne da mi se. Zbog pravog razloga. Tako da, ako vam se svidio klip, slobodno lajkujte i što bi bilo dobro, subscribeujte mi se na kanal. A mi se vidimo u sljedećim epizodama. Ili tako, Ili tako? Pozdrav! Doviđenja! Rekoh, pozdrav! I pozdrav!